U skate parku na Ušću privode se poslednje pripreme za veliko finale u ekstremnim sportovima koje će se održati u petak i subotu sa početkom u 17 časova. U pitanju je međunarodno takmičenje koje je organizovao Gradski sekretarijat za sport i omladinu u saradnju i podršku Kancelarije za mlade grada Beograda. Sve je spremno za veliko finale hrabrih i odvažnih skejtera, rolera i vozača BMX bicikala koje će se predstojećeg vikenda održati u skate parku na Ušću. Bravure koje smo videli na posljednjem treningu garantuju pravu zabavu za sve koji budu došli da pogledaju Winner of Belgrade u ekstremnim sportovima. Ništa novo neću reći ako kažem da su oni najmlađi po pravilu i najhrabriji. Kod ekstremnih sportova je jako su teški u principu, ali zbog štitnika i trenera i ti koji nam pokazuju nije toliko opasno koliko bi bilo da smo sami pokušavali. Zato što je zabavno, nije loše, mogu da naučim da vozim rolere, pre nisam znao, sad sam naučio i dosta je zabavno, imamo štitnike, ne možemo da padnemo, nije opasno. Gradski sekretarijat za sport i omladinu u saradnji sa Kancelarijom za mlade grada Beograda stali su bez oklevanja iza ovog projekta koji je bez sumnje jedan od najinteresantnijih letnjih događaja, pa ćemo po svemu sudeći u subotu i nedelju u Novobeogradskom skate parku videti najbolje takmičare iz čitave Evrope. Ovo je jedan od programa koji je Sekretarijat za sport pripremio za decu tokom letnjeg raspusta. Ovde svakako imamo prilike da vidimo nešto što je jako atraktivno, to su ekstremni sportovi. Deca imaju prilike da rade sa najboljim instruktorima u našoj zemlji, a to su sportovi od kojih su već neki na olimpijskim igrama kao što je BMX, a uskoro će biti i skateboard i roleri. Besplatna škola ekstremnih sportova nešto što je izvelo ogromno interesovanje, pre svega dece, i tu ima puno roditelja i zaista sa profesionalcima, instruktori imaju prilike da nauče osnovne veštine u skejtu, rolerima i vožnju BMX-a. Važno je reći da se škola posle Novog Beograda naslija na Košutnjaku, u pitanju su otvoreni bazeni, a nakon toga smo u Obrenovcu, tako da se nadamo da će još veći broj Beograđana moći da uživa u ovim programima. Kao što ste mogli da čujete, neki od ekstremnih sportova našli su već svoje mesto u širokoj lepezi olimpijskih disciplina. To znači da su prihvaćeni i dovoljno atraktivni za svetsku promociju. Ipak za sve to su potrebni adekvatni uslovi, pa zato vratolomije koje ste videli nemojte izvoditi bilo gde, a pogotovo ne bez zaštitne opreme.